Pa bilo mi je mnogo drago jer sam vidio da se sve uklopilo baš kako smo hteli, da je dobilo tu emociju i veću nego što smo očekivali, tako da mislim da to je jedan mnogo kvalitetan projekat i ponosan sam na njega. Reci mi, da li ovaj, osim naravno, svi se sećamo 2020. zbog korone, a da li postoji nešto lepo što ti se desilo ovaj godin? Pa malo sam imao više vremena da se družim sa svojim najbližima i sa svojom majkom, provodio sam više vremena sa porodicom, sa sebi i dragim ljudima, tako da eto, gledam pozitivnu stranu nekako, da smo se nekako svi zbližili ovaj 2020. Ujedno smo shvatili da se bez svega može, bez svega što nam je nekad bilo svakodnevnica i nešto na što smo navikli kao normalno, danas nam je postalo luksuz, tako da bez svega se može kad se mora. Pa jesmo, otpočeli smo zajednički život još od kad, to već traje par meseci, nekoliko meseci i više, skoro pola godine. A smo čuli da onaj stan tamo kod starog Merkatora još uvek... Da, moja majka je u njemu. Da, normalno, moja majka je u njemu. Ovo je cijel haos sa koronom, ali možemo očekujemo svadbu? Možete, da očekujete svadbu, ali ne znam kad. Kakve su planovi za novogodišnju noć? Voziš Jelenin, gde tvoj, na popravci? Da, moja na popravci, jeste, čekali smo. Zbog korone nije mogo da mi stigne neki deo iz Nemačke, i ali ove nedelje će biti gotovi da čekam. Jel ovaj automobil Jelenin ide bolje ili... Ne, moj mi nedostaje. Publika mi nedostaje mnogo, druženje sa fanovima, normalno nastupi i ta energija koju delimo na ovoj bini. Stvarno mi to mnogo nedostaje. Mi smo pevači ljudi koji, ne znam, promeniš pet gradova u nedelju dana, a sad si zatvoren u kući, stvarno je to malo teško podneti. Ali kažem ti, kad se mora, sve se može i čekamo da sve ovo prođe i bit će nastupa, samo da ovo prestane više, da prestane ljudi da umiraju, da se razboljevaju. Zdravlje na prvom mestu, naravno. Slobo, da li ćeš se vakcinisati? Nisi imao koronu? Imao sam koronu, ali nisam rekao. Aha, kada si imao, u kom periodu? Prvi, drugi? Imao sam koronu u... Kad sam je dobio? Krajem augusta, 4. septembra, tako nešto. Ali ništa sam nešto specijalno, samo sam imao blaže simptome, malo temperature, to, ali brzo me prošlo, negativan sam. Sad već mogu da dobijem opet, ja mislim. Otkri nam novogodišnju želju. Novogodišnju želju? Pa kažem ti, majke mi, nisam čovjek ko se nešto ima neke materijalne želje, jednostavno samo zdravlje, zdravlje, da počnemo što pre da živimo svoje živote normalno, da funkcionišemo normalno, da sve ovo prođe, da ljudi prestanu da umiru i da krenemo da nastupamo, da radimo svoj posao. Budući da si imao koronu, hoćeš se vakcinisati kada krene sad ova vakcinacija? Hoću, kada je ruska. E, pa ne znam, ali, kažem ti, nemam pojma, vidjet ću kako... Sačekat ću se drugi vakciniš prvo. Ako im ne izrastu uši, onda ću ja. Kako izdržavaš bez nastupa? Čega živiš? Da li... Manje trošiš, slobo sad. Pa ja nisam neki trošač, ni ovako. Kažem ti... Koliko ti mesečno trošiš? Tvoje kolege troše 3000 evra, kaže Miroslav Ilić, Đani 10.000 evra. Sa koliko ti para možda izdržiš? Mnogo manje, mnogo manje. Mnogo manje. Ja sam navikao da živim i živeo sam do pre, ne znam, 10 godina, kako se zove, dok sam živeo na grbači mame i tate. Si radio kao bez da, dobro, tada sam počeo, možda tada, hajde kažem, pa jeste, tada sam od 18. neke do 21. sam radio obezbeđenje, to ti je bilo 3000 dinara dnevnica, stavljaš glavu u torbu, ja znam kako ti moci imaš trajeno vratima, tako da je stvarno nezahvalan posao, ali kažem ti, svako se širi po svojim željama i mogućnostima, normalno, ko ima više, njemu su i želje veće, tako da, ali ja nisam čovjek koji ima neke ogromne želje, tako da mogu da preživim jednostavno čim god, čim mi daš. Normalno. Ja sam dobio tretanu džabe. Šalim se. Ja sam došao i platio članarinu. Oni su rekli, mi želimo ti damo našu karticu. Ja sam došao i platio tretanu. O, hvala vam. A svaki kredite snimaju tretanije. Normalno. Ja sam najbolji promoter tih. Kako se slobo provesti novogodišnju noć? Bolje trenutno da se drogiram. Jel ima neki planova za novogodišnju noć? Pa trenutno da nastupati? Za neki film novogodišnju neki... Pa ne znam da li će se nastupati. Imam zakaz za neki nastup, ali ne znam šta će da bude od toga. Pa jednostavno provest ćemo ili u krugu porodice ili ćemo zajedno otići negde, ne znam, u neku planinčinu da se odmorimo od svega. Na primjer, ratno selo. Zato da nastup pokačem Grulić, koja je otišao u Dubaji. Znači, ona otpisala taj nastup. A u Dubaji se ne ide duže od 5 dana, tamo je dosadno posle 5 dana. A nećeš ti, planiraš ti neko putovanje? Ma ja tu po Srbiji. Tako, ma da. Kod rodbine.